Po tradiciji Narodna biblioteka u Pirotu u vreme Dečije nedelje organizuje prigodan program za pirotske đake. Prethodnih godina to je bilo druženje sa piscima. Ovoga puta pripremili su im dečiju predstavu. Cilj svega ovoga je da deca što više čitaju, da se druže i sa glumcima za razliku od prethodnih godina kad smo dovodili pisce, evo sad smo malo hteli da nešto promenimo, doveli smo glumce Sašu Radulovića i Sašku i oni na njihov svojstven način su to pripremili. Gosti biblioteke bili su učenici trećeg razreda osnovne škole Sveti Sava. Da li često dolaziš u biblioteku, da li voliš da čitaš? Da. Šta najviše čitaš? Pa Pipi dugu čarapu, Vini Pučitam. Odlično, voliš pozorišne predstave? Da. Nadam se da će ovo biti interesantno za tebe. Ti si? Jovana Jovičić. Jovana, koliko ti imaš godina? 9 godina. A voliš da čitaš? Da. Koja je tvoja omiljena knjiga? Šta najviše voliš da čitaš? Vini Pu. Vini Pu? Da. A neke bajke? Pa da. A voliš li ti pozorišne predstave? Da. Prigodnu predstavu priredili su im glumci Narodnog pozorišta u Pirotu Aleksandra Stojanović i Aleksandra Dulović uz podršku Jelene Stojanović. Biće malo glume, malo recitovanja, manji program, zabavno, komedije. To je to. Ima veze sa Narodnom bibliotekom nekim? Da li se tu govori o čitanju ili šta je već tema? Komedije? Pa, tema je... Pa trebalo bi da se deca zabave sada kada mi odglumimo to što smo pripremili, da ih malo podstaknemo da oni više čitaju, smeju se. To je sjajno, koliko ti čitaš? Pa svaki dan sam skoro tu da pročitam neku zanimljivu knjigu, uglavnom komedije. Đaci nisu štedeli svoje dlanove, a na zahtev glumaca za uzvrat su morali da im recituju pesme koje su naučili u školi.